U mesecu smo kada se darivanju pridaje poseban značaj, jer ponekad je sitnica dovoljna da pokaže koliko nam je do nekoga stalo. To može biti nešto poput ručno napisane čestitke, omiljeni slatkiš ili knjiga za koju mislite da bi se sviđala osobi koje darujete. Ipak darivanje ne mora da uvek bude povezano sa materijalnim. Ponekad gestovi ljubaznosti i brige mogu imati veću vrednost od bilo kog materijalnog poklona. U krajnjoj liniji važno je znati da je duh darivanja ono što svaki poklon čini posebnim. A šta za vas ima veću vrednost? Koga ćete obradovati novogodišnjim poklonom? Pa ove godine kao i svake ću obradovati svoje najbliže prijatelje i članove porodice. Unuke. Pa ćerku i supruga. Koga ćete obradovati novogodišnjim poklonom? Evo, naravno, moju sestru. Da li preferirate darivanje ili primanje poklona? Darivanje. Da li preferirate darivanje ili primanje poklona? Primanje poklona, naravno. Pa i da dobijem i da dam. Da li preferirate darivanje ili primanje poklona? Darivanje. Koji dosadašnji poklon je na vas ostavio najveći utisak? Pa, iskreno, meni svaki poklon znači, jer znam da je od drage osobe i da se trudi da uvek ulepša neki moj dan, rođendan, ili ne mora da bude vezano da je rođendan, nego bilo koji dan u godini. Koji dosadašnji poklon je na vas ostavio najveći utisak? Najveći utisak? Pa, iskreno, da budem, kada sam dobio parfem, to mi je mnogo značilo. Armani, samo Armani. Po deca, obradujem se od deca, bilo šta, ali opet. Koji dosadašnji poklon je na vas ostavio najveći utisak? Najveći utisak? Pa kad mi dete pokloni neku čestitku, neki poklončić i tako, crtež. I koji pokloni za vas su najvredniji? Najvredniji, pa oni koji dolaze od srca. Cijenim svaki jedan poklon, tako da uvek ljubav, pažnja ili bilo tako lepa reč ili nešto je za mene najbitnije. Koji pokloni su za vas najvredniji? Pa, kako da ti kažeš, sitnice obradujete se da dobijete nešto. Koji pokloni za vas su najvredniji? Najvredniji je moja porodica, njihova ljubav, poštovanje i naravno moja ljubav prema njima.